Kada u praksi postoji veći broj signala čija se međusobna povezanost proučava, ja sam upravo dala primere koji to mogu biti, kao što je merenje mišićne aktivnosti, podlaktice, nadlaktice, beskontaktno računanje pulsa iz video signala, praćenjem piksela na licu. Takođe, se često koristi, pored cross-korelacije, koju smo i mi koristili u ovom slučaju, i koherencija. I neki od primera korišćenja koherencije u analizi biosignala su detekcija determinističkog signala u zašumljenom okruženju, onda estimacija, to jest procena vremenskog kašnjenja između dva signala koja takođe može na ovaj način da se uradi, i estimacija funkcije prenosa sistema koji generiše sam biomedicinski signal. Sad, ako ima funkciju prenosa sistema, znači radi se o nekakvom linearnom sistemu, pa bi to na neki način bila i procena linearnosti. Što se tiče same cross-korelacije, mi smo je već do sad spomenuli i uobičajeno se vrednost preko 95% smatra statistički značajnom korelacijom, ali ne mora da znači. U praksi, iz analize digitalnih signala može se dobiti samo procena kroz korelacione funkcije, a za veću tačnost traži se da broj tačaka u kojem se računa kroz korelacija bude što veći, što je negde očekivano. Ne možete da računate kroz korelaciju recimo između dva signala ako imate samo tri realizacije periode, ako je signal tako kratkog trajanja, da kažemo, ali ako je signal dužeg trajanja, ako uzmete 100 perioda, onda će vam naravno i ovo računanje biti bolje. Što naravno opet povlači ograničenja koje mi imamo u digitalnoj analizi signala upravo zbog toga što raspoložemo vremenski ograničenim sekvencama. Što se tiče zanimljivih korelacija, sa korelacijama treba biti vrlo obazriv, zato što se može desiti da nekakve korelacije napravite i dobijete značajne korelacije da niste ni svesni da recimo fizička povezanost ta dva parametra ne postoji. Postoji jedan link sa lažnim korelacijama, spurious correlations, i ono na što bih vas ja upozorila, o čemu treba da vodite računa kada u praksi primenjujete cross korelaciju između dva neka parametra, to je da uvek razmišljate o njihovom fizičkom značaju i da nikad ne prepuštate samo automatskom algoritmu da donosi odluku umesto vas. Ovo je doduše duhovit sajt i ja sam jedva našla nešto što nema u sebi suicide ili murder reč u nazivu, što nije tako mračno. Trenutno sajt nije aktivan, ali biće, njegov autor je rekao da hoće da napravi modernu verziju sajta i da trenutno ova nije aktivna. Recimo, ako pogledate kakva je cross-korelacija između nekakve povećanja broja razvoda u državi Maine i konzumiranja margarina, vidjet ćete da je to veoma visoka korelacija od 99,3%, ili statističari kažu 0,993. Ne možete sad da odete na ovaj sajt, iako sam ja ostavila link, pošto očekujem da će u nekom momentu sajt da proradi, ali ako budete kucali ovaj naziv sajta zajedno sa spurious correlations, onda ćete moći da vidite u Google pretraživaču neke od ovih cross-korelacionih funkcija. Inače, zajedno sa GDPR-om, koji zapravo predstavlja zakon unutar Evropske unije i nekakvih evropskih okvira, primenjuje se i u nekim drugim državama koje ne pripadaju zemljama Evropske unije, je jako važan sa stanovišta analize biosignala i rekli smo da svi podaci o ispitanicima moraju biti anonimni, da se takve informacije ne smeju otkrivati. Neki od vas su, to znam sigurno, od studenta bliže upućeni u odrednice GDPR-a, pošto su se time i bavili. E sad, ono što je jako važno, neki okviri za određene evropske projekte, osim toga što definišu da naravno morate da poštujete Helsinšku deklaraciju, da uzimate saglasnost ispitanika prilikom merenja, da poštujete privatnost ispitanika, mi zato imamo i lokalne zakone ovde u Srbiji, postoji ograničenje koje su određeni projekti
koji se bave analizom biosignala uveli, a rekli su da ne možete da donosite zaključke samo na osnovu automatske analize. Naravno, oni nisu mislili na kroz korelaciju toga kako raste broj razvoda u državi meni i koliko se konzumira margarin, ali oni su mislili na to da algoritam bez učešća čoveka ili stručnjaka, eksperta u najvećem broju slučajeva ako se radi o dijagnostikovanju neke patologije ili oboljenja medicinskog radnika, to jest doktora, ne može da donosi samostalno bilo kakvu dijagnozu. Može da bude pomoć u dijagnostici, ali ne može da se konačna odluka donosi primjenom algoritma. I ovo naravno malo baca senku u tom svetlu na razne algoritme koji bukvalno predstavljaju black box. Ovde ne mislim baš konkretno na mašinsko učenje, ali čak i na neke metode mašinskog učenja, ali pogotovo na deep learning metode. Sad, naravno, to ne znači da ove metode ne treba nikada da primenjujete i da one nisu veoma korisne, naprotiv, samo morate da imate tu dodatnu pažnju, gde će možda čak biti dovoljno da kažete deep learning algoritam je dao ovu preporuku, čeka se nalaz lekara ili poređenje sa njegovim nalazom do dobijanja konačnog suda o tome da li je nekome nešto dijagnostifikovano ili je procenjen oporavak na određeni način ili bilo šta drugo. Eto, niko ne bi očekivao, ali ovo su stvarno veoma visoke lažne cross korelacije. Pa prosto eto, budite obazrivi sa tim. E sad, jedna stvar koju smo pričali na prošlom predavanju, pa ima smisla da je ovde spomenemo, pošto je se ova lekcija ipak bavi određenim metodama analize u vremenskom domenu. Posebno smo obratili pažnju na autokorelaciju i cross korelaciju. Trebalo bi da spomenemo i template matching. Vi ste već ovu match reč čuli negde prošle sedmice kad sam vam objašnjavala kako treba da se realizuje matched filter. Ako se sećate, i baš smo dali primer merenja EEG signala gde se posebno mere EOG signali, a onda se na osnovu njih, na osnovu Fourierove analize merenog šuma, formira kernel na osnovu njegovog FFT-a, što se dalje koristi za formiranje matched filtra. Takođe, ono što je bila mana matched filtra je predznanje o signalu, a samim tim i merenje tog signala. I mislim da je i dalje nekome ostao uključen mikrofon, tako da molim vas da ga isključite, čujem neku mikrofoniju s vremena na vreme. U svakom slučaju, jedna od stvari koja se koristi i ima primjenu, pogotovo u nekakvim EKG signalima, je i template matching, preklapanje obrazaca. Jer to je vrlo zanimljiva metoda, možete da pogledate neke od radova ili poglavlja za koje sam dala linkove ili nazive, pa možete naći slobodno na internetu. Ako radite template matching, pa veoma je važno kada imate signal na raspolaganju da iz njega možete da odvojite te obrasce, templates. I sad zamislite ovakav signal koji jako liči na, recimo, neki arterijski pritisak koji se meri pomoću onog IR senzora, koji vrlo često se dolazi sa nekim narukvicama i u gadgetima, ali može da bude i EKG signal. Šta vam je prvo potrebno da biste radili? Morate da odaberete template. Što znači da vi morate da posjedujete znanje o signalu i vrlo često vidite ovde su izdvojeni svi talasni oblici, pošto to je taj obrazac koji se nama ponavlja. I onda iz tih talasnih oblika mi izaberemo one koji su reprezentativni. Kada odaberemo reprezentativne, sledi nekakav algoritam. Sad u ovom konkretnom radu ja nisam menjala ove šeme. Taj algoritam je prikazan na jedan način, ali ti algoritmi mogu da budu i značajno drugačiji. Šta radite? Kada uzmete jedan template, onda njega provlačite kroz ceo ovaj signal i bukvalno radite kroz korelaciju da vidite na kojim mestima se taj template javlja. Ako se sećate, ja sam negde ovu metodu spominjala dok smo još imali uživo predavanja
bukvalno vezano za detekciju R pikova. Pa ovo možete na EKG signalu da radite i da detektujete različite srčane otkucaje tako što u vremenskom domenu postavite, prosto tražite kroz korelaciju i možete da nađete odgovarajuća mesta na kojima se javljaju talasni oblici koji su slični ovom vašem prvom talasnom obliku. Naravno, to je na mestima na kojima kroz korelacije ima maksimum, jer ako odaberete jedan reprezentativni pik, on će imati maksimum svaki put kada se poklopi s ovim pikom, zato što ako se setite, kroz korelacija je računanje proizvoda odbiraka dva signala i na kraju računanje sume tih proizvoda. Okay. E sad, mana ove metode. Ajmo odmah da vidimo. Prvo je, vi morate da imate neku drugu metodu koja će da vam da mogućnost da iz source data ili iz nekih drugih signala dobijete ove obrasce. Onda morate da imate dovoljno znanja o signalu, bez obzira da li ćete da napravite automatski odabir odgovarajućih obrazaca, znači za ovaj template selection korak, ili ćete da ih odaberete ručno, manuelno. E sad, računajte da kod manuelnog odabira imamo niz problema koji mogu da budu reproducibility problem. U kom smislu? Vrlo često vidjet ćete biosignali su kompleksni signali, trudimo se da zadržimo što više informacija možemo i nekad smo prepušteni tome da moramo neke odluke manuelno da donosimo. I to čak, ako se sećate, pričavala sam o nekim komercijalnim softverima koji imaju već ugrađeno gde kaže manuelno pomeriti tačku iz mesta koje je automatski generisano ako za tim ima potrebe. Problem sa tim jeste kad nekome date vaše signale, da li taj neko može da ponovi analizu koju ste vi radili na tim signalima i da li taj neko može da dobije isti rezultat. Tako da o tome takođe treba voditi računa. Ali kad smo već spominjali metodu u vremenskom domenu, template matching i cross-korelacija su nešto što se vrlo često koristi. Prošle godine sam davala jedan drugi primer, pa ako imate te prezentacije od prošle godine, pogledajte, tamo je bilo merenje sa nekakvim invazivno merenje sa mikroelektrodama, gde su mogli da se izdvoje pojedinačni akcioni potencijali, pa smo kasnije mogli da pretražujemo kroz signal odabirom reprezentativnog akcionog potencijala, prolaskom kroz ceo signal i određivanjem gde se taj akcioni potencijal javio i na kom mestu se javio. Znači, to bi bio još jedna metoda koja je na neki način dobijena kombinacijom kroz korelacije i matched filtara. Što se tiče koherencije, već smo spomenuli neke slične tehnike, rekli smo da samo na vežbama radimo autokorelaciju i kroskorelaciju, ali ne mogu da zaobiđem zapravo koherenciju. Ona služi za utvrđivanje sličnosti dva signala, ali ne poređenjem u vremenskom domenu, nego njihovim poređenjem spektralnih komponenti dva signala. Možemo da kažemo poređenjem u spektralnom domenu. Što znači da ova kroskorelacija se može koristiti i za takve slučajeve. Koherencija generalno može da se koristi za utvrđivanje linearnosti bioloških sistema, zato što ima maksimalnu vrednost za linearne sisteme, to je isto jedna vrlo interesantna osobina. I ako budete realizovali nekad, neće vam biti potrebno za ovaj predmet, ali čisto da znate, u GNU Octave-u postoji Coher funkcija za ove proračune i imate link gde možete da pristupite ove funkcije. Vrlo slične funkcije postoje u drugim sličnim programskim jezicima. Koherencija je manje osetljiva na šum na signalu, što je očekivano zato što ne radi u vremenskom nego spektralnom domenu i nekad je preporučljivo u određenim situacijama koristiti koherenciju. Jedna vrlo široko rasprostranjena primjena, mada sam ja ovde odabrala rad skorijeg datuma koji je pisan pre dve godine, jeste da se koherencija radi između dva EEG signala, znači poređenje spektralnih karakteristika dva EEG signala koji su mereni u različitim regijama, što može dalje da ukazuje na različite mentalne aktivnosti i stanje i različite povezanosti. E sad, vi ćete vidjeti šta je vaša, nemate zadatak koherencije, vidjet ćete šta je vaš zadatak sutra. Malo smo o njemu pričali na predavanju u prošlom, o tome da treba da analizirate EEG signale koji su snimani pri različitim zadacima i različitim mentalnim stanjima i aktivnostima. Nećete raditi koherenciju, ali čisto da znate, to je jedan od načina kako mogu da se
da kažem, objektivno izmere veze između dve regije u mozgu koje mogu da doprinesu različitim zaključcima. Ovde je dat primer razlike snage između nekakve dve grupe, gde možete da pratite prostorno kako se menja taj odnos snaga ako koristite recimo onu kapu 10-20. E sad, pošto ovde vidite da se razlikuje ta prostorna raspodela, ovde su različiti opsezi talasa, sećate se, pričali smo, mi ćemo da računamo samo beta, uglavnom se deli na low beta i high beta, ali ovde su rešili da ga podele na 4 opsega i ako se sećate, beta aktivnost je vrlo aktivna kod osoba koje razmišljaju, koje nisu opuštene, da tako kažemo, i koje imaju nekakav misaoni proces. Znači, kad bi vam neko dao nekakav zadatak proračuna ili zaključivanja, bila bi aktivirana beta regija, beta signali bi bili aktivirani, ritam zapravo. E sad, ono što su ovi autori otkrili, to je da ako beta podelite na 4 opsega, onda ćete vidjeti da se ta prostorna raspodela snaga menja i da postoji razlika između nekakva dva stanja koje su oni merili, da ne ulazimo sad u detalje, koga zanima, ja sam ovdje dala link, radi u otvorenom domenu, pa mu možete pristupiti. Ali u svakom slučaju, jedna od mera koja je njima pomogla da nađu konektiv, znači povezanost, konekciju između ovih raznih regija koje različito deluju na određene zadatke je bila koherencija, pa je to iskorišćeno na odgovarajući način. Došli smo do dela gde treba kratko da vam objasnim, pošto već ulazimo u drugi ciklus. U sredu završavamo sa vežbama prvog ciklusa i nadam se da generalno nije bilo teško, već smo se dogovorili, bit će prilike da odbranite te vežbe. Ono što vas očekuje, to je da primenite autokorelaciju s različitim formulama koje ćemo vam i dati, da te formule realizujete u programskom kodu i da na taj način možete da razlikujete patološki EKG, da razlikujete određena stanja. Zašto su nam razlike tih stanja važne? Važne su zato što, recimo, jedan takav algoritam se ugrađuje u implantibilnim uređajima koji bi trebalo online, u realnom vremenu, znači vreme nam je bitno, ne možemo da koristimo frekvencijski, nego moramo vremenski domen, da odrede u kojim stanjima se srce nalazi i ispitanik, gde bi mogli na odgovarajući način, recimo, da pošalju stimulacioni impuls ili da odreaguju na nekakav drugi način. Ne znam zašto je, možda je trebalo da povećam kontrast na ovoj slici, ali ono što bih vam ukazala, što smo pričali s početka, zašto je periodičnost signala važna? Ovde imate jedan EKG koji je, da kažemo, normalan naziv, ponovljiv složeno periodični signal sa karakterističnom morfologijom koji je periodičan, ali ovde imate ventrikularnu tahikardiju, ne znam da li primećujete, koji takođe jeste periodičan, ali ima neka svoja druga svojstva. Pa periodičnost može da ukaže na patologiju, a može da predstavlja i normalan nalaz, tako da poznavanje signala i dostupnost informacije o signalu nam je jako važna za njegovu pravovremenu analizu. Vi ćete imati na raspolaganju za ovu vežbu patološki EKG koji je sniman tokom ventrikularne tahikardije i ventrikularne fibrilacije i koji služi da se upravlja ritmom rada i modom rada pacemakera, to je defibrilatora. Šta je ideja? Ideja je da u vremenskom domenu na signal koji dolazi sa srca, koji je sniman invazivno, primenjujete autokorelaciju. Vi nećete raditi tu online analizu, znači neće biti toga da vi morate online nešto da isporučite. Mi na samom predmetu ćemo raditi offline analizu, ali je korisno da znate, pošto je analiza u vremenskom domenu, da za nju nije potrebno neko veliko vreme. Prvi signal koji vidite je ventrikularna tahikardija, prikazan je ovde ulazak u tahikardiju kod pacijenta i uvećeno crvenom bojem je prikazano kako izgleda tahikardija. Nastaje usled uzastopnog brzog pražnjenja i ono što možete da primetite, ne detektujemo one karakteristične R peak, pa
ST segment, nego se detektuju samo QRS talasi koji mogu da traju, znači trajanje ovakvog ritma može da traje više minuta, sata i dana. I naravno, srce ne radi, nema svoj regularni ritam, tako da nije dobro da imamo to dugačko trajanje. I druga situacija koju treba da detektujete je ventrikularna fibrilacija usled nekoordinisanog mehaničkog pražnjenja komora. I ne znam da li primećujete, na ovim šemama vam je dat taj izvor s ovim zvezdicama, mogu slobodno da kažem, gde nastaje to pražnjenje ili generisanje ovog ritma. Ono što je važno, ventrikularna fibrilacija je jedno vrlo opasno stanje, zato što srce uopšte ne pumpa krv dok traje ovo stanje i možemo slobodno nazvati ovaj ritam srčani haotičnim ritmom srca. E sad, ako pogledate vizualno, posmatram ova dva signala koji su ventrikularna tahikardija i ova donja dva signala koji predstavljaju ventrikularnu fibrilaciju, vi odmah možete da uočite da je ovaj signal periodičniji, je li tako, a ovo je više haotičniji. Kod njega bi trebalo da autokorelacija da mnogo niže vrednosti. Međutim, obratite pažnju da ovaj jedan koji je skeciran ovde, da ventrikularna fibrilacija može da ima i periodičnost sa modulisanom amplitudom. Tako da moramo da vodimo računa, recimo prilikom projektovanja ovog uređaja, gde je granica iznad koje mi kažemo, ok, ovo je 60% periodičnost ili 0,6, s autokorelacijom dobijeno, iznad toga je ventrikularna tahikardija, ispod toga je ventrikularna fibrilacija. Znači, vaš zadatak će biti da razlikujete, da probate da razlikujete ova dva stanja i da primenite autokorelacione funkcije na njima. Gde je važno u praksi da se koriste algoritmi, ovakvi algoritmi, to je implantibilni kardioverter defibrilator i vidjet ćete, vrlo često se koristi skraćenica ICD ili ICD. On se implantira slično kao pacemaker kod osoba kod kojih postoji opasnost od iznenadne smrti usled ventrikularne fibrilacije. Samo da vas podsjetim, ventrikularna fibrilacija je ovaj haotični rad srca koji predstavlja nekoordinisano mehaničko pražnjenje gde srce, ako ne pumpa krv, onda ta krv ne dolazi do ostalih delova tela. Zadatak uređaja jeste da neprekidno, znači 24/7, prati srčani ritam i ako se naiđe na poremećaje, da na njih reaguje. Kao što vidite, vreme je jako važno. Znači, on mora prvo da i sve vreme mora da prati srčani ritam i kada detektuje određenu promenu tim online procesiranjem, mora da reaguje na tu promenu. Pri detekciji ventrikularne tahikardije, koju smo videli malo pre na onom prvom grafiku, uključuje se režim rada koji je ATP ili antitahikardijski pacing. To je ritam koji se zadaje srcu da bi prosto srce izašlo iz ovog ventrikularne tahikardije. A kod ventrikularne fibrilacije daje se električni šok, to jest uključuje se defibrilator. Tako da možemo da kažemo da ovaj uređaj na neki način ima dvojaku funkciju, jer on različito reaguje. I iz ovog primera kako taj ICD treba da radi, on mora da donese odluku da li je signal ventrikularna tahikardija ili ventrikularna fibrilacija. I zato mi koristimo autokorelacionu funkciju. Ono što se prati kod ovog uređaja, pošto ćemo mi autokorelacionu funkciju da koristimo samo sa stanovišta periodičnosti, trebalo bi da kažemo da je ovaj uređaj znatno kompleksniji. Ja nemam tačno o čemu se u njemu radi, pošto tehnologija koja stoji iz ovih uređaja uglavnom je zaštićena copyrightom i patentima, što je šteta upravo iz ovog razloga, jer onda ne možete studentima da objasnite kako ovi uređaji funkcionišu do kraja, ali u nekom momentu će ti patenti prestati da važe, pa će ovaj obrazovanje u ovom domenu biti značajno bogatije. Ali ono što mogu da vam kažem, oni prate srčani ritam, regularnost srčanog ritma i morfologiju svakog otkucaja. Njihov cilj samog procesiranja je diskriminacija između neregularnog ritma i neregularnih oblika signala koji odražavaju fibrilaciju i regularnog ritma sa regularnim oblikom signala koji odražavaju tahikardiju. Ovde moram samo da napravim malu pauzu i da zastanemo, da vam samo kažem da se setite kako su tu signali izgledali,
i da regularni oblik talasa može da se menja kod tahikardije, kao i da fibrilacija u pojedinim segmentima može da ima nešto što podsjeća na periodičnost. Pa onda o tome takođe treba voditi računa kada se donosi odluka. Ono što, što će biti vaš zadatak, to je da primetnite različite metode za izračunavanje normalizovane autokorelacije, što znači da ćete imati na kraju vrednost koja je ili od minus 1 do 1 ili od 0 do 1. Takođe, trebalo bi da procenite njihovu efikasnost. U kom smislu? Vi ćete već unapred znati šta je fibrilacija, šta je tahikardija na signalima koji će vam biti dati. I vi bi trebalo da vidite kako te različite metode autokorelacije vama pomažu i koja je najbolja za diskriminaciju te dve metode, odnosno i da proverite da li se te metode autokorelacije razlikuju. Takođe, trebalo bi da objasnite zašto je važna diskriminacija između ova dva, što mislim da sam ja sad vrlo direktno rekla. A takođe, razlog traženja efikasne metode za izračunavanje autokorelacije je ovde vrlo jasan. Pa obratite pažnju, znači cilj, vaša analiza mora da bude podređena vašem cilju. Vrlo često se studenti zbune pa koju metodu autokorelacije da odaberemo od ovih svih koje sam realizovao. Popratite šta je cilj vašeg zadatka. Cilj je razlikovanje između ova dva stanja. Ona metoda koja vam da najveću razliku između ova dva stanja je sigurno pogodna metoda za dalji rad u njoj. Vi ćete, pošto smo rekli kako vežbe sad u novom obliku izgledaju, još čuti o tome sledeće sedmice, a ja bih sad da napravim jedan mali rezime programiranja, pošto znate da svaki put pred kraj trećeg časa imam nekakav kod i nekakva uputstva kako možete bolje da pišete vaš kod, tako da sam sad rešila da malo posvetim vreme funkcijama. Ono što ste mogli da vidite pisanjem programa na MAS predmetu, to je da vam je bilo omogućeno da kreirate svoje funkcije i trebalo bi da znate kada postoji potreba za kreiranjem funkcija. Postoji potreba kada imamo kod koji se ponavlja pa ne želimo da se ponavlja, već pozivamo funkcije i kada imamo neke smislene celine. Sećate se onog koda koji je bio preuzet sa Fizionete kad ste na početku radili učitavanje signala sa Fizionet baze? E pa taj kod nije morao onako da se realizuje. On je mogao recimo biti podeljen u funkcije. Sećate se kad ste objašnjavali prvi deo služi za učitavanje iz headera određenih podataka, pa onda drugi deo služi da se učitaju anotacije i signali, pa čemu služi treći deo koda za vizualizaciju. Znači vi ste mogli za svaki od tih delova, bez obzira što se oni ne ponavljaju, pošto predstavlja funkcionalnu celinu, da napišete funkciju. Ono što bih vas podsjetila jeste ona preporučena dužina i širina koda. Za dužinu, pošto je ni ja sama ne poštujem da budu u veličini jednog ekrana, ne mogu to od vas ni da zahtevam. Svakako ništa od ovoga vam se neće ocenjivati, ali je samo, čini mi se važno da imate dobru preglednost koda i sada kada malo radite sa tuđim kodom pa dopunjujete tuđi i radite sa vašim, mislim da ste malo više svesni ako do sad niste imali previše iskustva o tome koliko je važno da je kod čitak i pregledan. Širina koda, rekli smo da je određena, mislim da ovde imam nekakav gnuktev kod, vidite ovu liniju, znači trebalo bi negde da ispoštujete, ta linija obično predstavlja i širinu ekrana. Ono što je takođe važno da znate o funkcijama, kreirane funkcije, kao što ste sami imali priliku da vidite, imaju isti status kao funkcije koje su ugrađene po načinom pozivanja, prioritetima. Promenljive unutar funkcije koje definišete su podrazumevano lokalne, osim ako nije drugačije definisano, ako ih niste prozvali globalni. Preporučljivo je, i to bi trebalo zapravo da ispoštujete da ne bi došlo do nekakvih grešaka, da ime funkcije bude isto kao ime fajla u kome se nalazi kod funkcije. I kada može da nastane problem sa lokalnim promenljivim, mislim da ste do sad naišli na vežbama, pa je ovo negde, ovi slajdovi su napravljeni kao iskustvo ne samo ove godine sa studentima na vežbama, nego i ranijih godina, gde se vrlo često greši, recimo preimenuje se fajl u kome je funkcija snimljena, ne preimenuje se ime funkcije ili promeni se ime funkcije, ne promeni se ime funkcije na pozivu, nego kod njenog definisanja.
Moj vam je savjet da funkcije pišete na kraju, da kada napišete vaš kod, prvo proverite i testirate kod kako radi, da li ste sve metode napisali dobro i tek na kraju da se opredelite za funkciju. Zašto? Zato što postoji problem sa lokalnim promenljivim, jer je jako važno dok testirate vaš kod, pogotovo da li on daje očekivan rezultat obrade, analize signala, ekstrakcije informacija, dobro je da imate dostupan workspace i sve među rezultate. To vam nije omogućeno sa lokalnim promenljivim. Pa je opcija ili da testirate kod koji nije u funkciji, što sam već preporučila nekima od vas i neki od vas su to ispoštovali na vežbama, a druga preporuka je da unutar funkcije definišete globalne promenljive. Eto, to je samo, ne morate tako da radite, to je samo na osnovu iskustva neka preporuka da ne biste kasnije imali problema tokom debuginga ili otkrivanja grešaka unutar vašeg koda. Takođe, ranih godina smo imali primer kada su studenti, pošto sad imate zadatak da realizujete više kroz korelacionih funkcija sledeće sedmice, kada su studenti to snimali kao funkcije, opet je moj savjet, testirajte kod pa onda snimite kao funkciju određenu kroz korelacionu formulu. Ako se budete opredelili za tako nešto, ima par korisnih informacija koje sam htjela sa vama da podelim. Jedna je, zamislite vrlo jednostavnu funkciju koja ima jedan izlaz i koja vrši opciju sabiranja dva ulaza, pa se zove i Saberi. Kao što vidite, saberi.m je njeno ime gdje je ona snimljena na računaru. Kada napišete function, kliknete enter, recimo u GNU/Octave automatski vam on napravi ovaj end function. Sve što se nalazi u komentaru, odmah ispod naziva funkcije, što ste imali recimo u situaciji kada ste pravili onaj model, sintetički model EKG signala, tamo je za onaj dinamički model bio podugačak komentar i objašnjenje, to zapravo predstavlja help. I ako kažete help, saberi u komandnom prozoru, ovdje vidite kako može da, kako funkcioniše ova radi ova funkcija i koje rezultat daje za sabiranje dva broja. Ali ako kažete help saberi, onda ćete u komandnom prozoru, rekli smo ova funkcija je ista kao i sve ostale koje su već ugrađene, dobiti informaciju o toj funkciji. Tako da negde dobro pravilo programiranja ako budete pisali neki kod, bi bilo da za svaku funkciju imate tih par rečenica koje mogu da posluže kao help ili bar kao opis funkcionalnosti vašeg koda. Ono što također može da se radi, argumenti se mogu postaviti na podrazumevane vrednosti. Imali ste tu situaciju gdje recimo funkciju koja ima niz ulaznih promenljivih, vi pokrećete bez upisa bilo kakvih argumenta jer je postojalo podrazumevani argumenti. Da biste to uradili, postoji funkcija nargin koja služi da se pre number of input arguments, mislim da je to pravi skraćenica zapravo od toga. I ono što možete da uradite, nargin, at, ovako pristupamo kao pokazivač na funkciju, at saberi, dobijete rezultat 2. Također možete u narginu da stavite i naziv funkcije koja bi bio u obliku stringa, nargin od saberi, reći će vam da vaša funkcija ima dva ulazna argumenta. Šta možemo da radimo sa ovom nargin funkcijom? Pa možemo da je pozivamo unutar ove naše procedure. Jedan od načina je da upozorimo korisnika da nije uneo odgovarajuće parametre. Pa recimo ako je nargin manje od 2, to znači da nemamo oba ulazna parametra, da ne možemo da izvršimo operaciju sabiranja i onda neka izlazna promenljiva dobije ovaj string niste uneli odgovarajuće parametre. I također, ako to nije tačno, odnosno ako su uneta oba ulazna parametra, izlaz biva jednak razlici zbiru ulaza. E sad, pogledajte, ako kažem samo saberi, nisam dala dva argumenta, on će mi javiti da nisam unela odgovarajuće parametre. Ako kažem opet saberi 100, to jest unela sam jedan argument, on će mi opet dati ovu vrednost. E sad, ono što ovdje vama odmah upada u oči su dve stvari.
Jedan je encoding na računaru pa je verovatno bolje. Nisam ga podesila pa je bolje u Noctevu da sam koristila šišanu latinicu jer kao što vidite nisam uspela da dobijem ovo Č na odgovarajući način. Nećemo to raditi ovde, ali da znate da možete da vršite takva podešavanja u svim programskim jezicima i da vam omogući da latinično pišete Ž, Č, Š i tako dalje. I druga stvar je, ovo nije idealno rešenje. Ja sam u promenljivu izlu smestila neki string, tako da mi se sad dva puta ispisuje. Zašto se dva puta ispisuje? Pa nemam ovde tačku zarez. I kada pokrenem funkciju, njen automatski rezultat je izlaz. Jedna od opcija koju mogu da uradim jeste da mogu da dodam error funkciju koja će da zapravo stavi string greške i da prosledi taj error. Pa ako kažem, ako ova funkcija nema dva parametra, onda javite error, nisu uneti odgovarajući parametri, inače saberite dva broja. I evo primjer, ako sam rekla da sabere 100 sa samim sobom, on će javiti error, niste uneli odgovarajuće parametre i pogledajte ono što je zgodno, o čemu smo pričali na prvom času kada hoćemo da trace down, da pratimo gde je nastala greška u kodu i da otklonimo tu grešku, onda gledamo šta nam on kaže u kojoj liniji se desio nekakav prekid, to je linija 5, je li tako? Kolona 5, linija 5. I naravno, ako ovoj funkciji damo odgovarajuće dva ulazna parametra, ona će raditi savršeno. Osim tog pogleda ulaznih parametra, postoje izlazni parametri. Znači, osim nargin, postoji nargout funkcija. U tom slučaju se u pozivu funkcije se može rešiti koliko izlaznih parametara korisnik želi da dobije. Tako da vi možete automatski u kodu da podešavate nekakve izlazne parametre i recimo tu možete recimo da smanjite vreme računanja, da optimizujete funkcionalnost koda. Bilo je pitanje za one sintetičke EKG signale, da li kako da realizujete jednu periodu, pa taj kod nije optimizovan. Inače bi bilo da može samo jedna realizacija periode i onda biste mogli recimo to takođe da dodajete kao neku posebnu funkcionalnost vašeg koda.